ljudi prodašli u mene video. Danas sam spremila inače Mirjanu. Da, ne znam koliko sad, ali stvari sad će. Tako da, krenimo. Idemo! Čekam. I ljudi, čao svima, dobrodošli u novi video. Danas vam radim video koji se zove vlog. Vlogovat ću vam i da sad se mi tu šetamo. Haj. Tako da, eto. A baš mi se jedu palačinici, ali... Ali... Signorita, kiša, pada, kiša, kiša. Pada, kiša, šta da radim? Nemoj me da snimaš. Ugana, ulalala. Snimaš. Moj? Snimaš. I want, did you have right? Wow, šta ja pričam. Evo, Milica, da snimam. Evo da vidiš da se ti uberiš da snimam. Pošto si me pitala da snimam. Ljudi, vidjeli smo jako veliku dugu, ali ne mogu da je slikam. Ali, vada se vidi, pa ne vidi se. Beži, skršat će malo. To sam ja sad rekla. I don't know. Ljudi, rekla sam da imam vlog. Ti, zapravo, samo da bih Mirjana ne bi skontala to. To bi to smor. Jel vi čujete neko priča? On to priča, bože. Da li neko priča na nebu ili... Vi čujete neko priča? Ja stvarno čujem, ali ne znam ko je to. Ja ne vidim nigde nikog. Sam Bjelica, sam... Vidi ono pa. Povezana sam na net. Vidi ono. Dobro. I da, čula sam samo da neki glas rekao, jel ti snimaš, džabe drži to ovako kad snimaš. Evo, znači, ako je neko tu da vidi da snimam. Sam da obijem to, sam. Milice! Mala sam. Ne snimam. E, duga, ali je vi ne vidite. Dugo sam tagovala. Tagovala. I da. Milice. Da, javljam vam se kad budem imala neku malo korisniju ideju. Ko je to rekao? Ajme ovom ulicom. Sađana. A ne, ali... Ima nisam išao dugo. Mici, ajde šta hoćeš da radimo? Gde hoćeš da idemo? Da sedimo ili... Ne smiješ. Neko me golica, bože. Nešto sam... Moj stomak! Zveknuo me neko u stomak. Ovo, ulicu, kaša. I, Šta kaš ti, Marina? Aha, može. Da, Marina. Ha? Marina. Ne, ona me snimaš! Dobro, samo si sebe snimala. I da. Sviđa pijem vode. Sviđam kako pijem vodu. I da.
Znači... A, nekome dira! Na put idemo! Znači, da. Ljudi, znači, ja mislim da imamo demone. Neke djavole ovdje, pošto me... A, tu me boli. Ja, da. Imamo neke demone, zato što... Zato što nas diraju i sve, znači... Daj, požuri malo. Ne! Šta? Zabio je story. Wow! I get forever! Pantalone! Ne vidjela sam. E, ne, čekaj. A ne može se zumira. Bibi, znači, nema niko, samo Milica. Ne, znači, bukvalno samo Milica je tu. Ovdje je izvestano lepo. I tako. I eto, uglavnom, malo je teže snimati jednom rukom, ali to. Stani! Evo moje mici, moje bff. A sad znači... Znači nemoj ovaj snima. Znači dva. I moram nešto reći. Znači... Gdje je toliko smara? Da je nam udoverim. Ona nije krenula sa nama. Zato što je imala neke obaveze. Od kuće. I... Cijel dan... Serios. Mirjana, si normalna! Mirjana, snimam video! Mirjana će... Idem kući. Udale. Idi, Mirjana, sam ne ljutava, će da ide kući. Idem kući. Nemoj. Ne! Da, baš mi briga, znači Mirjana se ljuti. I trči kući, beži. Zabole nas, jel da? I... Eto, to je bilo to od ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno like, subscribe, share. Mislim da se Mirjani nije svidio. 7 minuta. Ali meni jeste. I da, on će se odljutiti. Solo, čak mislim da će se vratiti. Čak mislim da će se vratiti. Tako da, da. I eto sam vam to želao da reći. I to da. Vam da. Ćao!